Minut za svetu Božju reč, priče Solomonove, poglavlje 19. Nastavljamo sa tekstom. Dakle, obradili smo prvih 8 stihova, idemo sa 9. dalje. Opet se tu siromah koji hodi u bezazlenosti, ovdje u 9. stihu kaže sve dok lažan neće ostati bez ukora i ko govori laž poginući. I to smo čitali. I onda kaže, ne dolikuje bezumnom miline ni sluzi da vlada knezovima. Ne dolikuju bezumnom miline. Dakle, onaj koji je bez mozga, šupljoglav i sada te neke miline, neke lepote, to njemu ne dolikuje ni sluzi da vlada knezovima. Razum zadržava čoveka od gneva i čast mu je mimoići krivicu. Stih 11. 12. stih. Careva je srdnja kao rika mladoga lava, a ljubav je njegova kao rosa travi. Bezuman je sin muka ocu svojemu i svadljivost ženina neprestano prokišnjavanje. I evo tu ćemo čitati, dakle, 10. 11. 12. i 13. stih. Ne dolikuju bezumnome miline. Dakle, miline su razna uživanja, pevanje, dobra hrana, kaže to njemu ne dolikuje, ni sluzi da vlada knezovima. Dakle, onaj koji je sluga, da on sad upravlja knezovima, to nikako ne ide. Razum zadržava čoveka od gneva. Čovek pametan, kaže tamo na drugom mjestu, vidi zlo i skloni se. Razum zadržava čoveka od gneva i čast mu je mimoići krivicu, dakle skloniti se od krivice. Zato što svako ko je razuman, on beži da ne napravi sebi neku nevolju, pa da bude kriv. Kaže, careva je srdnja kada se car razljuti ili kada se udidi, što bi kazali za malu decu, je kao rika mladoga lava. Dakle, kada se on rasrdi, to je kao rika mladoga lava, a ljubav je njegovo kao rasa travija. Kad je on dobre volje, onda je za sve dobro, ali kada je loše volje, beži mu ispred oči i nemoj da mu se pojavi još pred oči, može ti se desiti da nagrebusaš. Bezumni je sin muka ocu svoje. Dakle, kada roditelji imaju sina koji je bez mozga, ne u smislu da nema mozga, nego kada je lud, bezobrazan, drzak, ološ, đubre, smeće, ubica, lopov, bitanga, bezuman je sin muka ocu. To je muka roditeljima. To je za njih zlo. I onda kaže, i svadljiva žena, žena koja se mnogo svađa, koja samo džafta, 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 i svadljiva žena ili svadljivost ženina neprestano prokišnjavanje krova. To je kao kad je ona voda pući, pući, pući. To mu prije tako dođe. I zaista, Solomon, sve ovo što je rekao, velika je to istina. I naravno, sa svim ovim situacijama, evo, idemo tu samo po 4 stiha, i svi smo u nekom svom segmentu života proživjeli neke od tih situacija. Naravno, oni koji su mladi, tinejdžeri, oni će tek to da nauču u međuvremenu, jer oni imaju lepu sliku sveta, bit će lepo, radit ćemo, ženit ćemo se, udavat ćemo se, sticat ćemo, putovat ćemo. Oni imaju onako vrlo veliki optimizam u sebi, što je dobro, jer mnogi stvari ne znaju, ali u međuvremenu će naučiti sve ovo što te životna mudrost inače nauči, a Solomon je sve to lepo definisao i stavio u rečenice da mi možemo da se poučimo i da se sklonimo od onoga što svakako nije dobro, i neka bi nas Bog blagoslovio da ovo što je negativno, što Solomon, svadljivu ženu, lošeg sina, cara koji je raznevljen, bezumnika koji mu ne priliči da živi i uživa milinama, da nas sve to mimoiđe. Lep pozdrav svima.